E, dođi ovde ovako i onda napiši broj 1. Ja imam knjigu, knjigu. Stvarno? Ovako izgleda matematički vozić, obrađuju se brojevi. Znam da nacitam broj 3. Broj 3, i šta još? Broj 1 i broj 4. Mama me upisala i sada učimo brojeve, pišemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 10. I naučio sam kako trebaš da budeš dobar i pametan. Deca su u svetu boja, crtanih filmova, vole da crtaju, kažu profesori, a u školi ih postiču na logičko razmišljanje. Šta god mi njima da kažemo, nekako to neko, kao neko malo seme i možda neće odmah da nikne, ali recimo posle par časova odjednom se iznenadim, recimo da odjednom znaju neke stvari. I to bukvalno nekako u nekim skokovima im se dešavaju ta neka saznanja, tako da mi zabavno, definitivno vrlo interesantno i izazov ogroman. Koncepcija ovog programa jeste po ipak ruskom tipu i modelu škole, čuvenog instituta, da kažemo i uopšte obrazovnog čitavog sistema Lomonosov, gde kategorizacija i uključivanje dece, da kažemo u jednu vrstu obrazovnog sistema, ali sa talentom, kreće već od treće godine. Zadovoljni su i roditelji, ali i baki. To više nije gimnazija, to je neki pogled na život i na svet. Ono što je najvažnije, mislim, jeste da se pre svega deca druži, da budu veseli, radosni. Druga stvar je da se onaj potencijal, ona logika koju oni izvorno poseduju, ne ugasi u nekim stereotipima. Matematičkim jezikom rečeno, gimnazija ima više od 500 đaka, a predškolac i osnovaca koji ovde dolaze da steknu nova znanja iz matematike je gotovo 3 puta više.